Ljudi moji, danas Impe i ja igramo ganje u Minecraftu, ali pazi ovo, znači ovo danas nije obična ganja, danas sam Herobrine, brat moj, i imam jednu imam moć koju ću vam pokazati malo kasnije. Uglavnom, vi obavezno prvo svi lajkujte ovaj video, jer ako lajkujete video, daće vam krčko 100 eura, jel tako rekao Impe League? Ne dam ti lagat, znači lajkujte video, lupite subscribe, upalite zvonce, šta se rekao? Kakvu moć imaš? Pa halo, je spreman, je spreman, vam gledaj, vamo gledaj kad sam ti rekao. Evo gledaj, gledaj, ja. Sad ovo, 3, 4, sad! Pazite oj. Ovo, ljudi moji, pogledajte ovo. Aj, ovo baš one. Pa šta je ovo, brazeru moj, gledaj ovo sad. Ja, što ne ba, halo! Pa malo ti gromovi spremena na vrijeme udara, ali dobro je tu. Majmun. Ništa se ti ne skjeraj, bit će sve kako treba. Znači, nećete sad ubijat kad počnemo, razumijem. A znači, 4 srca imam. Ostani tu, ostan tu iza zida kad sam te rekao. Znači, osto. Pogledajte ovo, ljudi moji, ja sve vrijeme njeg mogu da vidim. Međutim, znači, halo im padine, ovo je veliki put za mene, buraz moj. Veliki put za mene. Ali neš pobijet, vjeruj. Hal, pa ja sam krenuo reći, međutim, ne znam da li ću pobijeti, tako da ogledajte video do kraja da saznate da li ću da pobijedim ili ne. A pa sad ovo, ako želite da danas Impe i ja ovo igramo u live-u, dođite obavezno, live je u 4 sata na trovu, link je dole, ranije. Ili, ne, kad je live Impe? U 4 sata, aha, budalo, u 4 sata na trovu, ne znam kad live je u deskripciji. Uglavnom, šta je ovo ovdje sad? Ne znam, slušaj me Šone, kad ja ćemo mi krenuti, kako pa i šta? Evo, slušaj, ja ću ovdje da stojim, pošto ja tebe realno mogu da vidim, znači pratit ću te sve vrijeme kroz zidove, razumiješ? Ja ću ovdje da stojim 2 minute, ti se dobro pripremi. Dobro. Ili slušaj ovako, 5 minuta, slušaj, imamo 5 minuta da se pripremimo i ti i ja. Nemamo, nemoj srat govna, znači 2 minute ja se pripremam, nakon toga krećeš dobro. Da me rokaš, imaš 10 minuta da me nađeš. Znači, malo, ima da ubijem braštu u njemu, ljudi moj, pa meni sam treba jedan drveni mač, ajde, tebi je krenulo vrijeme, ti moj tu majmune, pa što mi nekaj, ali ovo nije fair, ja imam samo 4,5 srca. Impe, eto zombija malog za tebe. Ma ne zanima me, Šone, samo 4,5 srca imam, šta da radim? Pa uzmi, nađi hranu, stajce, što si izgubio srca, majmune, jedan, ja ljudi. Meni ste jaka zarobljeni, ajoj. Pogledajte mene, znači, halo, jako jezivo biti Herobrine u Minecraftu, ali šta je tu je, halo, za kontent se mora, obavezno dole u komentarima pišite, šta želite sljedeći da postanim pa da igramo ganje, možda da postanim Impe Flash, a? Flash? Pa ja. A što Flash postanim? Pa što, pa da te ganja majmune jedan sa flashom, a ti da pokušaš sakri, da pokušaš preživiti. Šone, problem. Kakav sad problem? A problem, nema više nijedne kuće, nema hrane, nema pića, nema ničega. Ja vidim ti samo trčkaraš, znači tebi je bolje da se počneš tekovat, tebi je već minuta prošla. Pa ja minuta mi je već prošla, joj problem, ništa, ajde, sad ću se da stekava, da ja bar napravim neki kameni mač. Pa onda ti dođi na mene, ja. Može, ljudi, lajkujte video, lupte subscribe, upalite zvonce, opet kažem, i to je to, ajde Impe, jel prošlo ovu? Ma kako ti prošlo, pa sad prošlo minuta. Jel ti tu plivaš ili se ukopaje? Šut, ništa me ne pita, imaš još 35 sekundi pa ti onda krem. Joj, 35 sekundi, pa gdje nađe oni 5 konju, onaj jedan konjas, jadi, Impe ima problem. Kakav? Au, ima belaj. Kakav belaj? Slušaj, u okviru sela moramo biti, Impadine. Ma ništa u okviru sela, Pašone, ništa u okviru sela. Ne vidim te, ti sad meni toliko očilo, daleko da ja tebi više ne. Ma nisam činice, vjeruj mi, ti čim kreneš ti ćeš mene vidjet, ništa si ti ne brin. Dobro, Impe ja krećem, mene ne interesuje. Kreni ja, prošlo vrijeme, našao sam. Odmah uzimamo crafting table, zapravo, mislim ne uzimamo crafting table, nego uzimamo drvo kako bismo napravili taj crafting table. Jel tako, tako je, brat moj, moje braća, ajmo lagano, koliko mi treba drveta, uzet ću ja čitav ovu drvo, znači da se ja čisto ne moram posle zaza, i jao Impe. Šta je? Impe, jes našao hranu, Impe? Jesam. Pa ima li još hrane, idem je rec. Šta ti bi, da ti ja dam hrane, jel? Pa ako nije problem, pa ću ja tebe da ubijem lagano, pa nije problem nikakav, neću dati. Jel tako, papak? Dobro, konjino, ona jedna, pa igrat ćemo mi u tvom klipu ganje, pa ćemo vidjeti ko će da pobjedi. I, ne vidim te, Impe, gdje si? Ne vidiš me, to... Govno jedno, gdje si oču, nemoj van sa... Ej, veruj mi, nisam oču, tu sam ja i dalje. Pa ti si debloti, ja tebi da kažem. Što? Pa ti, šta si hrane imao, borazeru moj, ti sjesta nisi. A gdje je bila hrana? Ljudi, ovaj čovjek pojma ne ima da igra ovaj Minecraft. Gdje je bila hrana? Stvarno si majmun i stvarno smo razočarali. A gdje je bila hrana? Govorim da tu nisam rokno. Pa neću da ti kažem kak se usru ne izaći. Majmun je majmunski. Neću, životam ti neću reći. Što? Pa vidi ovo ba. Pa ti ništa odavde nisi pokupio, Impe majmun. Odakle?
Pa šta odakle, evo odavde majmune jedan iz sela. Pa ja bio u selu, ima sam tri kuće. Pa ima tri kuće, ali ima i bašta majmune. Ma dobro, ne ali znači. Dobio sam jedan hljeb. Ja ima i hrane. Ja, ne veze, idimo ovako u pikex da napravimo impe, ja tebe, vidim te. Jel me vidiš? Vidim. Bilo bi dobro da ja to imam tu moć pa da te vidim pa da se krijem. E pa to ne može, znači ti danas nisi Herobran, ali možda neki drugi put i budeš ti Herobran. Ljudi, ako želite part 2 da snimimo kad impe bude Herobran, on mene ganja, pišite nam dole u komentarima. Ja sad pravim odmah ovako, znači sebi jedan kameni mač, to je to pošteno. Šta mi još treba? Ide da vidim ovdje, jednostavno ne da idem tek tako na njeg, želim ja da se opremim. Da li ovdje imam gdje Irona? Ajde molim te Bože, obraduj me. Joj, pa aman da si ti ušao ovdje, impadine. Ja. Nisi. Šuti ba, što ne, ima manja hrane. Manja hrane. Jama. Pa ova ti je dobra, manja hrane. Kako manja hrane? Pa manjak, nemam hrane. Pa dobro, jasno mi je to, nego je naletio na možda ovaj kakvu kravu ili svinju ili nešto. Nisam, ako vjeruješ, ni nikakvu kravu ni svinju, a ni tebe nisam vidio. Ni mene, halubal, nemoj nam braću vrijeđa, znači to sam ja konj, ne znači da ti nis konj. E, gledaj sad ovo, jes našao jel? Našao sam i ovce i svinje i svašta nešto. E, hvala ti, znači sad znam gdje imam hrane na izvoz, samo polako. Eto sam ih pobio, ništa se ti ne brini. Šta zbola pobio? Doj da trknem, taman imam i šild i sve. Boga ti šild, ba halo, nema šilda, nismo se dogovorili tako. Ko je rekao? Pa nismo rekli, leva, ja sad kažem. Aha, sad kad, dobro, hajde, neću koristiti šild. Dođi. Imaš sekiru govno jedno. Dođi, sekiru, ita, znaš kako je jaka. Ovo je se malo pogrešno, razumiješ, sad ispade ti mene ganjaš, ne ja tebe. Čekaj, ja moram ljudima ispisati taktiku. Znači, moram taktiku da spisati. Taktiku uštipak. Pa neku taktiku, sad da li uštipak. Dobar sam sa hranom, sad dobar malo da bježim. Ja. Ja, dobro je, sam polako. Aj, vidi ovog efekta, sad se vidim gdje god da odem. Joj, ja. Ne vidiš se, ljudi, sam polako. Žada i šiftati i sve. Pa jes, to jes, znači sad Nametek bukvalno nema nikakvu ulogu impe. Aj, pa šta da radim, ja ti me dobro. Gdje ste očno, ne vidim te. Ne vidiš me, to je bitno, sam ti mene nemoj gledati. Neću. Aj, znači vidio si me. Ne, ma nisam te vidio, nisam ozbiljno ti kaži. Tako ćemo, znači. Kako ćemo, a? Ma nećemo, bolno, ne, nisam ja, gdje si impe? Ne znam. Ne znaš. Ne znam. Dobro. Op. Dobar, bježi impe. Joj, imam taktiku brutalnu da te roknem. Ali gdje si, ne vidim te, burazer. Ne vidiš me, jel? A. E, ovdje sam ti pripremio zamku, tako da odlično. Gdje si mi pripremio zamku? Kak je zamke pripremio? Šut, ništa s ti... majmune, jedan, sad sam te vidio. Vidio sam, jel? Sad sam te vidio, ja. Jedem te, živote, znaš od kada idem iza tebe, konju na jedan. Impe! Aj, ti sme zajebu! Pa ja se popeo na planinu, ne mogu sići dole kako treba. Šta ću ti ja? Au, ljudi. Ej, pa znaš šta je dobro, majmune? Šta je dobro? Pa nama se toliko hrane ne troši, ja tebi da kažem. Ko je rekao? Pa ja kažem. E, to je to. Šta je to? Impe, dok šutiš, znači... Požur. Požur. Dođi vam na mač. Dođi. Oj, ne! Ne, joj! Možda sam te mogu i ubiti, ja sam debil ispao. Evo, ovdje ti možda. Dođi, ovdje ti ostalo helta. Šut, 3 srca sam skinuo, koliko je tebi? Dobro, meni se skinuo samo jedno 6 srca. 6 srca, pa ja sam debil. Pa što te nisam ubio? Ne znam, šta ću te ja. Ja sam budala, ljudi, ja sam bukvalno njemu dao vremena, znači sad. Dao sam mu vremena, bukvalno, ne veze. Tako treba, vremena. A sad, znaš kada ćeš me sad stići, nikad u životu? Što kada ćete stići, pa nikad ne reci nikad, evi ja sam našao hrane, ako te to baš interesuje. Ne interesuje. Ubio sam ovcu, znači sam lagano, nisam jednu ovcu, nego više ovaca sam ubio. Eto me, impadine, eto me, stižim, burazir, to je bolje da bježiš. Ma neću da bježim, ništa s tim ne bi. Ma bježi, bolam, slobodno, kad ja kažem bježi. Ma neću, pa neću. Impe! Šta je? Vidi ko je došao, ja. Šta to radiš tu? Dođi vam. Ništa, gledam te, uživam. Znaš da mi je krivo mi je to što ne vidim nigdje ovdje Irona. Jesi ti nabavio što je Irona? Pa možda jesam. Čuj, možda jesam, kada ćeš nabav? Kada ćeš nabav, majmu? Sporo. Šta sporo? Znači, pečeš, jel? Aj! Jel, oj! Aj! Oj!
jedno, tu smo tu nešto, nisam trebalo da ovo ne veze. Tu smo, šta je ovo imp? Kako je ovo smoker, pijesi? Smoker, brže se peče. Jel si me zajebu imp? Olje, burazeru moj, moram pa kaj napravim, jedem, brodi? Gladan sam, nemam puno srca, moram na kopnu. Jo, malo mi je falo da ti sjednim u broj. O, vidi ga, ne. U, da si mi sjel, to bilo zanimljivo. Slušaj, borba znači na muru će da se odbije. Izgleda. Ako ti brate moj, ovo je prezanimljivo. Ljude, ako želite još ovog, obavezno palite taj like, pa ništa me ne pitajte. Pa normalno, braćo moja, bratine moje i sestratine, znači, halu, impe, te stani, bane, stani, ne isti ništa. Sačka. Šta sačkaj bol? Nemoj meni sačkaj. Sačkaj malo, sačkaj. Šta sačkaj bol? Pa sačkaj, sad ću stati. Pa stan ti, evo ja, pa ti sačkaj, ja, eto mene, samo što nisam impe. Aj. Impe? Gdje sačo impe? Aj, ne vidim te impe. Impe, gdje sačo? Ja, ne vidiš me malo sutra. Pa gdje si govno? Tu sam, dođi. Oj! Ne! Aj! Ne! Ne, ne mogu ti ništa ubrati, impe! Ljudi! Dvog srca mi bilo ostalo, ako nije jedno. Izlaz iz broda. Izlaz, ne mogu ti... Idemo, Sačune, idemo. Pa impe, pa nije fair, impe. Nemoj zezat, nemoj molim te, brat. Ljudi, pa ne mogu te udarati, evo vidite ovo, pogledajte ovo, ljudi. Pa izađi pa me udari, aj. Moje, brat, pa kako ću izaći pa te udarati, ja bi rado, ali ne mogu. Ništa, onda putujemo zajedno. Ja ćemo vam putovati, impe, stan kad kažem, fino kad kažem, stan i onako nema. Evo, stao, evo. A džaba što ti stao, mislim, stanim tamo da izađemo, ajde. Voz tamo, impe, ne smijem obuba. Nije fair, ovo je troll žešći, ljudi moji, pogledajte ovo. Nije troll, nije troll. Impe. Staj. Gdje si to oč? Aj! Ba stani govno, što te ne mogu udarit? Impe. Dođi vam, impe, ugušću se i ti i ja ćemo ti pogušit. Odva, čuj pogušit. Dođi vam. Impe. Ne! Oj! Oj! Opa. Oj! Come here! Ne! O, bože, znači kakva pobjeda mladog Herobrina, to jeste mladog Šonadina. Uglavnom, braćo moja, mi ćemo ovdje sad da stanimo. Vidjeli ste i sami šta je i kako je. Opet kažem, znači dole u komentarima pišite da li želite part 2 ovoga. Ako želite, naravno, logično, lajkujte i video usput. I to je to, posjetite brate Impeta i šta više da vam kažem. Znači, veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro. Bye!